Ima jedan glupi. Ja pjevam glupo. Ali poče tega ne može, da taj telefon ne može, da taj telefon ne može na ode. Što? Na ode telefon. Lako. Šta ne može, Miko? Na taj telefon tu, a ne može ovako, nego dole. A dobro, ne mogu mi kreći telefon, samo ti pričaj meni. Hajde, peva pesmu. Ma je jedan grup, mali sop. Ja sam mali dečko. Hajde. Ja sam mali dečko, imam snove sad. A gleda u telefon? Gleda u telefon, Miko, i peva, živ ti je, hajde. Peva, ja sam mali dečko. Hajde, peva, ja sam mali dečko. Hajde. Ja sam mali dečko, imam snove sad. Da postanem kao Dajo Erkan doktor. Što mi ne smije nas? Pa snimam te. Ja ću ovo to je da snimam. A? Ovo što je da snimam, to te pušti. Koje? Ovo što je da snimam. Nego moja majka ljepša, nekako mi je lijepa, kao uspica. A još jednu pesmicu, aj pa jesi rekao sad još jednu pesmicu. Ima dečko mali avijaticar. Da postane kao doktor, Erkan doktor. Da postane kao Erkan doktor. Peco, ajde ga posjeti na neku pesmu žiti. Hajde, ja sam... Ali mi smo vojska. Hajde. Allahov. Ajde iz početka, pevaj iz početka, hajde. Hoću onu Allahov što mi je Minice pevala. E pa hajde, mi smo, hajde. Mi smo vojska Allahova, za postanem iskon. Pa no, pevaj lijepa, sad nema me zvrkava, bat. Znači, evo. Hajde, mi smo vojska Allahova, hajde. Za islam se borimo, ne mogu, za islam se borimo, ne mogu tako, dok čekate telefon, ode ili gole. Ode ili gole ili telefon gole. Ne može? Kako ne može? Ovo gole i to gole ta stiskate, da se tiskate. Ha? Što bi da snimim? Neć, vala meni ja sad ti reći, ja sam ti rekao kad otpevaš pesmicu do kraja, kad otpevaš pesmu do kraja, ja ću ti dati dva. Pa čekaj, otpevam jednu pesmu do kraja i poslije ti mene snimaš, hajde, mi smo vojska, hajde. Allahova, za islam se bolimo, za islam se bolimo. Hajde, dati život za slobodu, hajde. Za dati život za slobodu. Nikog se ne bojimo. Hajde, iz početka sad ti, hajde sam, hajde. Znam, sve sam se. Hajde. Ne, sam ti Danko. Gdje su? Sam ti Danko. Hajde sad, peva Miki. Imaš nove visu. Ne mogu ti ko? Ko? Picu. Čuti? Čuti, on zaboravio na tebe, čuti. Hoće ideš da jedeš? Ha? Što? Ha? Makni luk iz nosa, makni luk. Isme peca. Pa nek ti peca, makni luk i ne me ljamaj. Hajde, peva onu pesmu, bati, i odmah ću ti da telefon da snimaš. Hajde, živ ti ja. Vati vidja, Pa, nemate kao, ne mogu pevaj gluposti, čekaj sekund, ne mogu pevaj gluposti, pevaj neku pesmu lijepu, hajde. Kilet mali dečko. Kilet mali dečko. Šta?
ti kidit mali dečko? Ko? Ti mali dečko. Jesam. A ovako se zove, si ne? Ovako se zove, ovdje. Ovako? E, Ceca. Ceca, a ovaj vama? Volim ga. Dobro, voliš ga, znam, no kako se zove, si ne? Kaže, volim ga. Kako? Pa, Da. A ona kako se zove? Ceca. Ovo je Fatima. Ti si sestra. Kima. Kako? Kima. Hajde sad, ovo je ko? Ha? Ko je ovo? Vidiš ti taskalice? Ukusne? Maklići. Evo. Ko? Koliko ne više haješ? Tebi. Kako se zove? Kileta. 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 Ja si vezim na telefon ovako. Ja ću se veti. Što makni to što svijetli. Pa mora, majko moja. Ha? Pa mora. Ja ću da ti snimam. Nećeš, brate. A ću. Pa nisi otpevao pesmicu, da si otpevao pesmicu, ja bi te dole da me snimaš. Da vidim. Otpeva pesmicu, pa ću ti poslije kazati. Hajde, Znači tamo kod nane da mi ti snimaš. hajde, kod nane da te snima. Hajde, požuri. Polako, čekaj. Ja vas neko ne... Požuri polako. Požuri polako. Gdje ćeš? Pa ću kod nane da ga snimam. Hajde kod nane da ga snimamo nam. Hajde. Hajde pevam sad jednu pesmicu da čujem. Hajde. Jesi otpevao, nisi? Ajde, hajde pevaj Kiletu. Buc. Šta viće? Kako šta viće, majko, šta viće? Šta viće? Hajde ti na glas, kako? Ha? Hajde rekti šta je rekla? Na glas reci. Nema ti ovdje babe. Što ti rekao Muzaffer? Što ti rekao Muzaffer? Nema babe, hajde. Pa će gdje se ovdje sad bate stopira. Ne znam. Evo, makar ne mogu snimat, bate ovo.